Kde moje ono přece? Aha. Evo, već sada, ako obratite pažnju, možete primetiti kako Darijan crta potpuno drugačije od Bore i od Jove. Naime, njegovo crtanje može da se čak nazove haotičnim. On bukvalno pusti svoju ruku da leti, da se vi možda čak i zapitate da li ovo prisustvujete demonstraciji apstraktnog crteža, nekog fovizma ili u celom ovom razmahanom, nervoznom škrabanju ima sistema. I evo dokaza, upravo sada vidimo kako ova vrlo gruba, brza, gomila linija počinje da dobija konkretizaciju u njegovom finiširanju. Možemo da kažemo da Darijan upravo ide na jedan vrlo specijalan način od opšte ka posebno. Sa ovim nalaženjem finaliteta upravo u tom jednom prilično divljem i možemo da čak kažemo prosto rokerski rečeno free form džemovanju. Možeš i ti, Darijane, da ne bi ja sada kao fudbalsku utakmicu Ne, ti slobodno, mislim da si bolji od mene. Darijane, hoćeš da dole malo pričvrstimo da ti ne mrda... A, ne, okej, mi ne Znate, neki crtači vole da počnu svoju skicu olovkom u boji, pa je onda sa grafitnom olovkom doteruju. Neki drugi vole da počnu sa tvrdom olovkom, pa je onda sa mekšom doteruju. Evo, recimo, meni se čini da je Darijan jedan od tih koji sa malo tvrđim grafitom uradi onu svoju prilično žvrljavu postavku, gde stvarno ne znamo da li on to radi neke čudne oblake od žica, međutim onda vidimo da nisu u pitanju oblaci od žica, već njegovo potpuno opušteno traženje forme u prostoru koju onda on finalizira na ovaj način sa mekšim grafitom dovršavajući upravo ono što želi da nacrta. I meni se čini da ponovno vraćanje onoj poslovici koliko ljudi, toliko čudi, upravo dobija na smislu ovde sa ovim osvedočavanjem kako izgleda različit pristup svakog crtača. Jer svako ima neki svoj drugačiji način razmišljanja. Znate, kao i od ovoga crtačkog primera koji sam pomenuo, ako se sećate, samo da meni što sve lepo rešen u olovci, kad krenem da tuširam, nemam da razmišljam. Isto sam čuo jednog muzičara koji me gledao kada smo svirali. Ja sam recimo strašno volao da idem svuda po celoj dužini vrata od gitare, on meni kaže šta ti je to? Ja stanem kada je pao, svira. A meni kaže, šta kaže, letiš bre levo desno, uhvatiš kaže jednu poziciju, ukopaš se tu sine i vozaš i nema šta da razmišljaš. Pa sam rekao, ali ja volim da razmišljam. Ja stvarno želim da vidim da li ja mogu, kako u crtanju, tako i u sviranju, ozbiljno, da li mogu da se ono ukopam stvarno negdje ono... Ili treba da se stvarno koncentrišem na ono svoje i da to što se radi muzički ili likovno stvarno bude kao i pisanje, jedan misaoni, smisleni proces. I upravo ono što treba da razumete, ovdje prisustujemo demonstraciji tri različita misaona procesa. I kažem vam,
meni se sve više i više čini da ovakve su stvari sve potrebnije, isto kao i muzičke radionice. Znate, to sam čuo u Engleskoj, u zovu klinike, gde dođu tako neki muzičari, bez obzira da li u pitanju bubnjar, klavijaturista, basista ili gitarista, i onda u razgovoru sa publikom, uz neprestano upadanje, to se ohrabruje, jel? Postavljanje pitanja, upravo se ulazi u način pristupa instrumentu. Tako isto mislim da način pristupa olovci, način pristupa savlađivanju ove beline papira, upravo dobija svoj značaj razumevanjem kako razmišlja i da li razmišlja onaj ko radi taj posao. Je to neka tvoja verzija Tora? Da, prilike. Nadam se mi nećete zameriti, ovo je pušenje jako loša navika, ali mom srcu i plućima jako drago. Tako da bih zamolio za 5 minuta, ali neće odmah se vraći. Kaži Čekaj, koje je malo tako.
Koliko meni još ostalo? Aha, okay. Ne, ne, Dražen zove. Pa, ako... Soči razmaže. Nije to planeta. Ne, samo da loš migraš. Da, velik sam, baš sam fanatik tradicionalne umjetnosti, želim samo da gradim za klijente, ne stižem si. Sam sebi bi napravio frko ako bi krenuo puro s olovkom, jer nikad nećeš ti pogoditi prvom pokušaju, čak i u trećem ono što želi klijente, tako da te napraviš neki crtež, pa mu šalješ sa odušem, e, vidiš se da je kao mene. Očekaj, Bojan možda kaže ti kaotično crtaš, ali ipak to je, ipak nije kaotično. Jer ipak treba ti da znaš osnovu sve to, pa... Ma zavisi, mislim, ponekad ja krenem onako samo da žvrljem bez veze i... Dobro, ima i toga, jesu. Toga možda nađem neku ideju. Ima i toga, ali ipak... Ima neke osnove, mora da znaš, recimo, osnove koje sve to... Da mi žvrlja. Da! Ipak si treba neke osnove da zna gdje svako postoji napome da ga znaš gdje se nalazi. Da, da, ali tako, a ponekad, ponekad je bolje ono da, da na neki način bilo isto kul da ako ne bi uopšte imao nikakvo znanje, ako imaš ti neko znanje, onda kad krenemo možda nesavisno ti već radiš nešto što znaš, ti ostaš u svojoj komfortnoj zoni.
tako da... Znam, imali ste recimo slučaj, recimo da ti se sama linija crta samo ispred tebe. Da, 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 da. I onda tad baš, baš se to samo od sebe recimo dešava. Da. Mm-hmm. I to kao kad, ne znam da ti se noću dešavao recimo kad da, zatvoriš oči po isto ti se stvaraju slike kao rotiraju ti se to isto na taj način. Ali kad pokušaju da je zagledaš detaljno, recimo mogu da zagledaš samo oko ti ostane. To je vjerovatno isto i kad nekog crtaš portret nekome. Kreneš od glave i onda kad tek za oko da se, da se fokusiraš, onda samo na oko kad mu odrediš tek sve proporcije, to onda tek se fokusiraš na ovo, na stručno srce. Legolas. Neki rođak. Otkud znam? Možda nekad si podsvjesno na crta svoj si lik na crta. Ili lik nekog kod si gleda. Pa, ne, ne. Može, mi se dešavati. Mislim kao... Počnem ni... Recimo neko gledam neko vrijeme i onda poslije recimo dođe nešto napomena na crta mi zavuči recimo na tog čovjeka kao... Da, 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 da. Mislim, kao postoje u legendu da kada svi crtači svakili crtu sam sebi, ja sebi ne više vidiš, gledam, tako da možda zatim svoje. To je ipak nije baš tako. Dobro. Oću tamo. Ups. Sad možda bi trebalo neka još deblja luka za neke još tamnije. Znam da nego to imam kad stoje bojno da nešto pošao na šara baš. Kažem kad bi bila deblja samo na pecer tamo da nam potiš. Što je to? Mijau. To je potpis. Ne, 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 to je potpis. A to je kraj? Da, to je to. Mi si potpisao. Yes.